Na Zonskoj smotri u Staroj Pazovi nastupili su ansambli iz Inđijske i Staropazovačke opštine. U kategoriji koreografisanog folklora 7 grupa u mlađem uzrastu, 9 u starijem, u kategoriji narodne tradicije 3. Bila je to druga od 6 zonskih smotri, tako da rezultate za sada selektorka Dajana Kostić nije mogla da saopšti, ali po kritikama koje je iznala na konsultacijama sa rukovodiocima dečjih grupa, zaočekivati je da se mnogi ansambli iz Staropazovačke opštine nađu na pokrajinskom festivalu. Što se tiče današnje zone u Staroj Pazovi, ja ovaj put, baš onako potpuno mirne savesti, kažem da je ovo izuzetno kvalitetna i dobra zona. Svi ansambli su se toliko, odnosno kudovi su se toliko potrudili, baš su bili brižni u radu sa decom i svi nastupi koji su bili danas izvedeni su bili jako dobri. I ja ću biti u problemu. To stoji zato što ću biti prinuđena da te stvari iznivelišem, izbodujem i da nijanse odlučuju ko je taj ko će biti predstavnik opštine. Lično očekujem da će ponovo ova zona imati više predstavnika. Poslednja zonska smotra je pretposlednjeg vikenda u maju, kada će se znati i rezultati, odnosno ko se plasirao na pokrajinski muzički festival dece u Bačkoj Topoli, koji će biti već poslednjeg majskog vikenda.